Za ljubitelje ribolova Grčka je odlična prilika za pecanje, kaže u Ribolovačkom savezu Vojvodine, ali je važno znati gde zabaciti udicu. Najbolje je, kako savetuju, potražiti manje luke i uvale koje obiluje raznovrsnim ribama i gde je ulov zagarantovan. Ono što je za nas interesantno, pa to je lov te ciple, lov salpe, lov već razno raznih vrsta, sad zamaramo gledaoce, ali to je jedna jednostavna priča lova. Znači, šta nam treba? Treba nam parče hleba, treba nam ta prilika nekakve lučice, male, gde ima mnoštvo te ribe i, eto, malo neke sreće, nekog znanja. Ništa nam drugo ne treba. Hoću da kažem da u Grčkoj, za razliku od naših bivših republika, sadašnjih komšija Crne Gore i Hrvatske, u Grčkoj nije potrebna nikakva dozvola za pecanje sa obale, znači to neko klasično pecanje. Cipla se sa dubine od 3-4 metra, prema njegovim rečima, lovi na klasičan način, na plovak. Nekoliko kugli hleba bačenih u vodu okupit će ribu, kaže Jovanović. On je dodao da je ovaj sistem ribolova efikasan samo noću iz prostog razloga što će tokom dana kugle hleba privući galebove. Dovoljno je da tih par udica se zabije u hleb, lepo se omota i to je tako jedan sistem kanđi. Te kanđe ne služe za to, mislim te udice ne služe za to da bi ribu kačili za telo, nego da bi držali taj hleb, to je na primjer polovina šnita hleba, da bi taj hleb držale na okupu i onda se male ribe okupe oko tog hleba i čapkaju ga, onako hrane se. Velike ribe, koje sasvim sigurno nisu na površini, one sa dna posmatraju šta se gore dešava i vide da je gore u pitanju hrana i da male ribe su se okupile, znači nema opasnosti. Tada ta velika riba, velika cipa, pola kilograma ili kilogram, nebitno sad koliko je, znači kreće sa dna, zaleće se u to malo jato malih riba i uzima taj hleb. Ribolov tokom letovanja je zanimljiv način da se prekrati vreme i poveća zadovoljstvo boravka pored vode, zaključuje Jovanović, a Grčka obala svakako je pravo mesto za to.